današnja situacija na terenu je sledeća. Izbetonirana je betonska kapa na zidu od terase. Sutra nastavljamo dalje. I izvršeno je zidanje zida prema komšiluku između garaža i ograde, koji još nije gotov. Trebalo bi još dva reda blokova da ide gore i da se udare betonski stubovi između garaža i zida i betonski stub između ograde i zida. Danas smo kupili pločice koje će biti postavljene na terasi i uskladištili ih u garažu. To je 35 kvadrata pločica predviđenih za terasu. Dezen ovako nešto. To bi bilo to za danas. Sutra idemo dalje.